Ako ste sa svojim detetom čitali Zelen babine darove ili Tajnu nemoštog jezika, vreme je da se zaputite u kuhinju i otkrijete kulinarske čarolije zlog praseta. Pisac za decu Ivana Nešić osvojila je čitalačku publiku ne samo svojim književnim prvencima, već i kulinarskim blogom, otkrivajući, kao i njen junak Mika, da su hrabro srce i radoznalost neophodni saputnici u svim sferama života, pa i u kuhinji. Ja se trudim da pravim što jednostavnije jela i to ne samo po broju sastojaka, nego i po načinu pripreme. Međutim, to ne znači da su to sad samo živa jela, sendviči ili tome slično, nego se baš trudim da prikažem i jela koja deluju komplikovano, a u stvari nisu ništa. I to je u stvari moj cilj, da ljudi se rasplaše kuvanja. Ivana nam otkriva tajne pravljenja ručkova, supa, testa, slatkiša, kao i raznih zanimljivih zalogajčića. Primetila sam da najpopularnija jela na blogu su ujedno i najjednostavnije, medeno srce. Em je jeftino, em jednostavno za pravljanje, em vrlo ukusno. Kineska hrana. Sad smo imali mladence, pa su ljudi gledali mladenčiće koji su stvarno ukusni. Onda kad dođe Uskrs, prirodne boje za jaja, kad dođe Božić, Nova godina, to su oni božićni kolačići sa cimetom. Mlada istoričarka umetnosti i spisateljica kuvanje obožava od detinjstva i u tome pronalazi zadovoljstvo, a priznaje da nije očekivala da će se čitaocima toliko dopasti njen blog. Pravim neka jela koja se u mojoj porodici prave i koja već polako padaju u zaborav i to bi stvarno bila greota. Ne znam, imam začinjeni kačamak. Ja ne znam mnogo ljudi koji znaju uopšte šta je to, a vidim da im je interesantno. Pa crna alva, to je nešto što se pravi u jugozapadnoj Srbiji i Bosni. I tu su opet zanimljivi komentari ljudi koji kažu evo ja 40 godina ovo nisam jela, ali hvala što ste mi rekli, danas sam pravila i vratila sam se u detinjstvo. Mislim, meni je to mi stvarno znači kad pročitam tako nešto. Hrskavi biskviti sa slaninom izgledaju komplikovano, a prave se za samo nekoliko minuta. Prvo uzmemo brašno, 300 grama brašna, sipamo u vanglu. Zatim stavimo pola kesice praška za pecivo, dve kašičice šećera i jednu kašičicu soli. 90 grama maslaca, bitno je da maslac bude vrlo hladan, tako da najbolje da ga isečete na ove sitne kockice i da ih onda stavite u frižider do spremanja. Prstima udrobite maslac u brašno, ali morate da radite malo brže da biste završili s tim dok je hladan, da bi ove mrvice lepo ispale. Trebalo je da se ranije pripremili 90 grama slaninice, seckane na kockice, najbolje da bude neka dimljena, suva i lepa, manje masna. Onda perca od dva malo veća mlada luka ili prazi luka, ako mladom luku nije sezona. I 150 grama rendenog kačkavalja. To ubacite u brašno i jednu šolju jogurta. Sad sve to izmešajte varjačom. Pleh pripremite, dakle postavite ga papirom ili ga pouljite, šta već volite da radite. I sad je vrijeme da formiramo biskvite. Jednostavno uzmite kašikom deo mase i prstom je spustite na papir. Nije bitno da to radite nešto posebno precizno. Fora jeste u tome da svi biskviti budu čupavi, interesantni i različiti. Trebalo bi vam se da sad rerna već zgrejala na 220 stepeni, tako da ubacite pleh u rernu. Nakon 15 minuta proverite kako vaši biskviti napreduju. Dok priprema hranu, Ivana je fotografiše i sve to postavlja na sajt zloprase.com. Ivanini recepti su dovoljno jednostavni da u pravljanju može da učestvuje cela porodica, a dovoljno brzi da ostaje vremena za čitanje o avanturama dečaka Mike.